veliko zadovoljstvo nama opet gospodina Tomislava Krsmanovića posle dužeg vremena, ali vi nam uvek donosite nešto zanimljivo i nešto aktuelno. Šta ovog puta vi nama donosite, gospodine Krsmanoviću? Donosim o tim aktuelnim događajima o kojima se govori. Tu je pre svega Ukrajina. Je li tako? Ona je najaktuelnija. Kina, Kosovo, Rusija, Amerika, EU, NATO, energetika, tu ima mnogo ovako zanimljivih događanja. Znate kako je? Sve je to povezano danas. Mi smo videli da je Rusija pripojila 4 pokrajine nedavno u Ukrajini. Pripojila je pre nekoliko godina, kad je bila ona zimska olimpijada u Sočiju, pripojila je Krim. Bilo je neke galame, sankcije, ono, tresla se gora, rodio se miš. I sad Rusija navalila i uzela je ove 4. Biće sankcije, galama, pa će Rusija posle još nešto da traži. Šta hoću da kažem? Da svetom vladaju duboke države. Postoji svetska vlada. Postoji svetska vlada. Tu su uključene tu najmoćnije države. Znači, ako je Rusija osvojila Krim, i ako sad pripaja ove 4 pokrajine, znači da to neko ko donosi planetarne odluke tako želi. Ako to ostane, znači on je tako želi. E vidite sada, ja sam na Balkan Info pre mjesec dana kazao na pitanje da li će biti između Kine i Amerike oko Tajvana rata. Ja sam kazao da to ne dolazi u obzir, jer su to vrlo pametni ljudi, i Kinezi, i Amerikanci, i neće oni da ratuju. To će se srediti na drugačiji način. Konfučije je kazao pre 1500, koliko godina, ne znam, da najbrži način da se pobedi jedna nacija nije otvoreni ratni sukob, nego subverzija. Da se u tu naciju ubaci korupcija, bezakonje, onda nerad, svakakve pošasti iznutra. E sad, bile su velike zategnutosti oko Tajvana, nedavno, zbog pretnji Kini da ga pripoji, i onda Amerika je oštro reagovala, ako išla je Pelosi u Tajvan, pa je išli kongresmeni, bilo je sve zaoštrilo, međutim sad se smirilo, pre 2-3 dana, ne znam da ste čuli. Američki zvaničnici su izjavili da će Tajvanu da daju neku mekanu autonomiju, slično nešto skoro Hong Kongu. Znate šta to znači? To znači da oni su govorili onda, Kina se osramotila, povlači se. Kako je sada Tajvan meki neki status kao Hong Kong? Znači nije to tako. E sad, ja mislim, doktore Škonjeviću, ja mislim da ovde nije problem Ukrajina i Rusija. Ja mislim da je to jedna igra tih dubokih moćnih država. Ja mislim da je ovde posredi Kina. Da Rusija, Ukrajina, to su neke sporedne stvari. Kina je, po mom mišljenju, glavni problem. Vidite, ovde u Ukrajini svi stradaju. I Ukrajinci, i Rusi, ali i Evropska unija. Sad izgleda da je Amerika dobitnik, ali ja kažem da će, a to ćete vi vidjeti, da će glavni dobitnik biti Kina. Ja mislim da je ovde suština,
sukob između Zapada i Kine. Jer rat Ukrajine i Rusije slabi EU, slabi i druge zapadne države zbog energetske krize. Na kraju Zapad će biti oslabljen, jer put svile Kine ide, glavni rival je Zapad. Ovaj rat u Ukrajini ne slabi samo Rusiju i Ukrajinu, slabi i ceo Zapad. Znači, tu je glavni dobitnik će biti Kina. Ono, rekao sam, kad je bio Krim, malo galame stižalo. Sad će biti opet galama ova velika, pripoji četiri i će se smiri. Ja hoću da kažem i ovo. Stradaju Ukrajinci, stradaju Rusi, svi mi stradamo, i Evropa, i na kraju Amerika. Šta je ovdje, gospodine Škonjeviću? To je enigmatičan taj bračni trougao. Amerika, Kina, Rusija. Ajde se sada. Glavni rival Amerike nije Rusija, nego Kina. A ona se sad bavi više Rusijom. A Rusija, tako reći, već decenijama moli Ameriku za mir, za dogovor. Oni samo ovako odbacuju. Znači, Kina daleko veći rival od Rusije, a oni se bave Rusijom. Šta je sad to? Ja vam govorim koliko je to složeno. Ja se sjećam kad sam ja bio borac za ljudska prava i disident, 70. i 80. godina, Amerika je sa Sovjetskim savezom se preganjala. 60 godina zamalo ona kubanska kriza kao atomski rat, od toga nije bilo ništa. Međutim, Sovjetski savez nije bio toliko efikasan da razotkrije slabe strane Amerike. Nije. Ono 80-ih, ja mislim 86. je pao onaj Challenger. A odmah poslije toga, 87. je bio Černobil. Kao ono, Kumanovo za Kosovo. Černobil za Challenger, tako su neki govorili. U to kada ste da kažete su Rusiju borili Challenger, sam dobro razumio? Pa tako pričaju, ja to ne kažem ja. A što, koji je motiv bio da se tada obori Challenger? Kad su oni glavni snabdevači motora za Američku? To je bio hladni rat između Amerike i Sovjetskog saveza. I Amerika je navukla Sovjetski savez da se iznuri i onda ga je početkom 10 godina oborila jer je bio kapitulirao. Bio je, nema ekonomiju, sve je skroz bio pobeđen. To radi Amerika i danas. Ona pokušava Rusiju da uče da je iznuri. Ova je s ovim štokom severnim, što je bila sabotaža. Samo druga su danas vremena i mislim da neće uspjeti, jer oni su Rusi izvukli pouke, da se ne iznure. Tako da, mislim, sad ćemo vidjeti kako će to da ide. Ovo što je u Ukrajini, ovako, ponavljam, tako je zapisano. Nešto su to htjeli Ukrajina i Rusija. Tako je odlučeno na nekom većem nivou da oni ratuju. Zašto? Ima jedna pretpostavka, možda Zapad koji se nalazi zatečen pred naletom, rastom Kine, želi na neki način da dobiju vremenu sa Ruskoj ratom. Vidite, uopšte sad mnogo manje govore o Kini. Onda, Kini daju sad Tajvan postepeno. Izjavili su pred 20 dana američki zvaničnici da daju Tajvanu neki meki status slično Hong Kongu. Znači oni, prema Kini koja je rival, vrlo učitivo, a Rusiju navalili. Zašto su navalili na Rusiju? Čekajte, ja se izvinjam sad, nije mi ta vaša logika jasna. Koja je to logika da oni, da im je neprijatelj Kina, a da navale na Rusiju? Ajte, ja to pitam i vas. Meni je to nelogično, zato što meni sve to što pričate govori samo jednu stvar, da su Rusija i Kina partneri, odnosno da su Amerika i Kina partneri i saveznici, a da je pravi neprijatelj Rusija. Jednostavno, ne vidim uopšte logiku. A što bi bila Rusija? Rusija ne može da osvoji svet. Kina je izjavila, Kina pravi u Nikaragvi novi Panamski kanal.
Kina je produžila... A ko im je to dozvolio? Pa dozvolio je Amerika. Zašto je to dozvolila? Kako? Čekajte, Kina ugrožava Ameriku i Zapad. Pa da li ugrožava ako su Amerikanci stvorili to kinesko prirodno čudo? Oni su stvorili. U Šangaju, znači od 80. godina na ovamo i premestili svoj kapital tamo i kako to mislite? Ajde čime oni ugrožavaju? To je moje pitanje. Ugrožavaju što oni izjavljuju da će do 2050. biti glavna sila na svetu i velika je panika na zapadu od Kine. Ajde sada, Rusija neće osvojiti svet. Rusija neće ugroziti Ameriku. Da Amerika želi da otme Rusiji Sibir, ne verujem, ne može to uraditi, jer Rusija preti atomskim ratom. Samo slabi i Zapad, na kraju Amerika, a jača Kina. Verovatno, ja kažem, taj enigmatični bračni trougao. Amerika, Rusija, Kina, svi su javno napadaju, a svi su dole podzemno povezani. Eto vidite, to je jako složeno. Šta ja hoću da kažem? Škonjević. To je, planeta je jako složena. I da mi sad, vi i ja i ovde, mi koji nastupamo, da mi tvrdimo ovo, ono, to je te, mi ne možemo da prepoznamo svog suseda. Ne možemo da prepoznamo majku, oca, brata, supružnik. Toliko je to složno. A mnogi i vi i većina ne prepoznaju ni samog sebe. A kako će da prepoznaju milijarde ljudi, stotine nacija, plemena, vera, hiljade vojskovođa? Ne može. To je... A kako ste vi to spoznali? To je jedno sve moje mišljenje, koje ne može da bude tačno. Jedno sve moje mišljenje, kažem, to je moje mišljenje. A da li sam ja u pravu? Ko to zna? Svako ima 100 ljudi, 100 ljudi. Ja samo želim da kažem jednu stvar, a to je da moramo da budemo skromni. Jer ja vidim tu nastupaju, to su divni, mudri ljudi, ali ne može tako, tako je i to. Nije, to je mnogo složenije. To je mnogo složenije. Mi moramo da budemo skromni, objektivni. Srbija je mala, slaba država. Ona mora da bude diplomatična sa svima. Dešavaju se ogromne promene koje mi ne razumemo. Sad kad pogledamo unatrag, Tito je se držao između blokova. Šta ja znam, Jugoslavija, most između istoka i zapada, enfant terrible međunarodne politike i tako dalje, vođene su, a i onda su vladale velike sile, zapad. I tada. E sad danas, mislim da je glavni problem Kina. Vi zastupate tezu da su Amerika i Kina u dogovoru i da Kina ne smeta Americi. Da. Kojim onda smeta? Rusija njima ne smeta. Oni da je hoće da otmu Sibir. Ne mogu oni u tome uspjeti. Ne mogu, ja ću vam reći, u Rusiji postoje ljudi, recimo u Moskvi, najviše milijardera na svetu. A nisu to čisti Rusi. To su i Rusi iz drugih nacija. I Jevreja i tako dalje. Prema tome, tu ima i ljudi koji su sa Amerikom sarađuju u Rusiji. Da se napravi takav karambol, ti njihovi ljudi mogu da izgube privilegije, atomski rat, to je potpuno sa veresije, sa gotovog na veresiju. Pa dobro, ali gde je onda Kina neprijatelj Americi, ako je američka privreda kompletna i evropska premeštena u Kinu? Tek to ne pije vodu. Ja ne kažem to. Ja samo iznosim pretpostavke. Ja ću vam reći ovo. Kao borac za ljudska prava sam video da su i Amerika i Sovjetski savez često bili dovođeni u zabludu o Evropi i o nama. Ja sam to video. Ne samo Amerika, nego i Sovjetski savez. Pazite sada, Amerika ima genijalne političare, ali sam video njihove pogrešne procene i bio sam zaprepašćen. Njima su ovde iz okruženja. To je 1000 godina trajalo, divide i timpera. Ja ne želim da se mi zaoštravamo sa Vatikanom, ali on je, Vatikan je njih pogrešno obaveštavao ovo nama ovde. I izazivao i protiv nas. Srbi su od uvek bili prijatelji Amerike. Amerika nas je bombardovala. Pa to je bilo prijateljsko bombardovanje. Stavite to prijateljsko, to je razrušilo i ogromne štete. Prema tome, šta hoću da kažem, neko je intrigirao, ali oni su donosili pogrešne odluke Amerika o nama i o Balkanu. Ona ima genijalne ljude.
Ali mi valjda bolje znamo odavde, ja sam to nego oni. Onda, pazite, Sovjetski savez, gospodine Školjević, Sovjetski savez je donosio pogrešne odluke o nama. Znate li, ja poznajem lično i moj srodnik, koji su završili u, odavde, Srbi, pošteni ljudi, rusofili, koji su svoje deci davali imena Ivan i Nataša, koji nisu bili nikakvi neprijatelji, su završili u Sibiru ili u Ljubljanki. Zato što su bili od Ustaša i drugih, odavde, opanjkanje. Evo, naći vam jedan primjer. Doktor, ne, profesor, profesor Boško Tomić, rođak moje mame, on je iz Srebrenice, iz našeg kraja. On je preminuo pre jedno 30-40 godina, bio je profesor treće muške gimnazije. On je iz Bosne, iz Srebrenice, poreklom iz Hercegovine, išao je u isti razred sa Gavrilom Principom u Tuzli i bio je sekretar mlade Bosne. A Gavrilo Princip je bio atentator. I on je bio neko godina za vreme u Strugarske u Robiji, na Robiji. U Beogradu je bio profesor i za vreme rata, pazite, za vreme rata je bio stalno hapšen od Nemaca. Tamo je stajalo da je navodni atentator. Kad su došli Rusi, NKVD, 4. ili 5. u njegov stan u Moradovu u Beogradu ovde, to je moja rodbina, dođu tri oficira NKVD, Rusa, čija se ćerka zvala Nataša, veliki rusofil, veliki Srbin, veliki patriota, koga su progonili i Austro-Ugari, i Nemci, i svi, oni počnu da ga progone, nejasno potpuno. Neke intrige, ne postoje. Obelao je za 20 dana. Znate vi koliko ja znam? Ja znam jedan drugi moj rođak koji je završio u Ljubljanki. Neću da spominjem njegovo ime, jer ga neki optužuju da je četnik. A u stvari on nije taj četnik kao. Ali u stvari četnici su očima Bošnjaka iz našeg kraja demoni, kao što su Ustaše u očima Srba demoni, a ima raznih i četnika i Ustaša i dobri i loši. Šta hoću da vam kažem? Da Amerika, kao što je ovaj Sovjetski savjet i Rus, donosi su pogrešne odluke. Odavde ih je neko suflirao i Francuska i Nemačka i ko zna koje države. Znači da nije to baš tako... Znači, hoćete da kažete, svi ti genijalni ljudi su zapravo volovi koje lako moguće izmanipulisati i da ih svi živi manipulišu, a da su oni totalno neobavešteni. Oni su bili obavešteni. Ajte, kako je to obaveštenost Moskve o čoveku koji voli Rusiju, koji je dao svoje ćerke ime Nataša, koji je veliki Srbin, veliki pravoslavac, voli i Sovjetski savez i sve, da dođu u Beograd, kad su bili tu sa revolverima, poštenog čoveka potpuno i posle su ga nabili i progonili. Znači, ima intriga. Ja znam mene kako su intrigirali. Mene, u Belgiji kad sam bio. A može da bude intriga, može da bude povezanost nekih službi, recimo, meni to pada na pamet, kao logično, na primjer, da su oni došli, preuzeli tu, ovaj, kako da kažem, arhivu, evo, najbanalnije, preuzeli su arhivu Gestapo ili tajne policije i vladali se prema njoj, što nije, kako da kažem, nije ništa neobičeno, takve slučaje pa, smo imali. Pa, ali čekajte, mogla je tako i, kad je ono bio rat, kad je bilo sankcije 90. i kad je ono bilo bombardovanje 99. Tada su se udružili, bio je papa Vojtila, 80 godina, katolik, Poljak, katolik, znači Divide Impera Vatikan. Ja nemam ništa protiv Vatikana, ja njima, šta ja mogu, to je tako bilo. Onda je Brežinski bio Poljak katolik u Americi, vrlo utjecajan. Pa onda Kennedy, pa ovaj Biden je katolik. Oni su se udružili sa koncilima u Zagrebu, to je objasnio zagrebački hudolist, vrlo lepo, Hrvat, katolik, da su oni naveli Beograd da napada zapad, a oni kao sa zapadom i izazvali bombardovanje. A Beograd, Milošević je teo mirenje sa zapadom. Pazite, tu su oni, mogu i genijalni ljudi da pogreši. Svako može da pogreši. Ja hoću da kažem da je Amerika tu napravila neke loše procene, kao i Sovjetski savez, i da smo mi stradali. I da mi sad trebamo
Na neki način mi smo mala država, Tito je pokušao da varira i današnji zvanični poredak između njih, između jednih i drugih. Jer mi ne možemo ništa, mi moramo da budemo smireni i skromni i da preživimo. Evo vidite sada, Francuska i Italija imaju alžirsku naftu i alžirske energente. Jer oni ne zavise od Rusije. A jel vi znate koliko je Kina prodrla u Afriku? Čekajte, ako Kina nije rival Americi, kako to ona otima, ulazi uticaj u Latinsku Ameriku, pravi novi Panamski kanal da ne zavisi od Amerike? Znači, možda je grešim, ali je to meni vrlo čudno. Može Kina, koja ima sve veći u Africi, da kazni Francusku i Italiju? Da li, ja vas sam, moram da priznam da ne razumem. Vi ja pričate, ne razumem. Vi pričate o dubokoj državi, a onda mi govorite o državama ovako, on general, da. Javno. Zašto nije moguće da recimo vlasnici tog velikog kapitala, koji su vlasnici većeg dela Kine, kao i danas većeg dela Ukrajine, verovatno i Rusije i Amerike, nebitno, zašto oni ne bi mogli da to rade, jer prosto to vlasnicima velikog kapitala odgovara, a država kao država je samo egzekutor. Pa oni to rade. Oni to rade. Kako ali... onda, zašto onda stalno pominjete Kina, Kina, Kina? Kina je nebitna kao kategorija, kao bilo koja druga država. Bitne su korporacije, živimo u tom vremenu korporacija, ne u vremenu nacije i država. Vi ste u pravu, ali u Kini duboka država je vlada kineska. Svaki Kinez voli svoj narod. Svaki Kinez je patriota. 1.500.000, kad vidi Kineza, grle se ljube. A nas ima nekom i ona vidi Srbina odmaga potpriči. Šta hoću da kažem? Te korporacije u Kini, Kinom vlada kineska duboka država. Francuskom, Nemačkom ne vladaju njihove duboke države, nego vladaju američke. To je nešto drugo. U Latinskoj Americi, u Africi, i ovde ne vlada naša duboka država. Vladaju neke druge velike sile koje se natiču. Tako, da šta vi mislite, ako ojača Kina, ona možda preseče dotok energenata i gasa i nafte iz Alžira u Francusku i Italiju. A je ovo Nemačka, koji su genijalni ljudi. Vidite u kakvu su krizu zapali zbog problema Ukrajina, Rusija. Gde je tu te duboke korporacije? I oni su, imaju interese zajedničke, ali imaju i suprotne interese. Znači da te duboke države, one vladaju, ali dolazi sukobi među njima. Ja mislim da je ovo u okviru ti duboke država. Postoji jedan sukob dve civilizacije. Ova zapadna, ja sam video i kad sam bio u Belgiji, znate šta, to je mržnja. Vlada mržnjom. Vlada ratovima. Smanjenje čovečanstva. Da oslabe neprijatelje. Amerika da oslabi, da mu ratuje sa njima, da ga oslabi. Jer u Americi postoji jedna doktrina, ako mi ne udarimo po njima, oni će po nama. Mi se na ove druge države. To je tačno. Oni su u pravu. Recimo da on ostavi ove afričke, američke, afričke, azijske i druge države da ojačaju, onda neće da rade ono što kaže Amerika. Oni su potpuno u pravu, nije moralno, ali oni hoće da ih oslabe. Onda ako ne može ratom, podmetu ih homoseksualce, rastakanje porodice, korupciju. Pazite, sa gledišta morala to je ne ide. Ali sila je tako. To je logika. Međutim, oni sada ne mogu to da rade, jer Kina, taj njihov model zapadni, da vladaju mržnjom i ratovima, je se isrošio. Zapad je pao u krizu. Ja mislim da ovo sa Amerikom preteruju, nije ona toliko oslabila. Možda ona to glumi ili menja imidž. U Americi postoje genijalni političari, ali i oni mogu da pogreši. I oni mogu, jer to je toliko složeno. A vidite Kina, ona... Kina vlada kineska duboka država. Ona je se otela kontroli zapada. To je tako. Njih ima 1.500.000 i oni su takvi. Sad vidite, u jednoj takvoj situaciji, složenoj, mi smo mala država, Srbija,
Moramo da budemo učtivi. To što nam je Vatikan 1000 godina ovde pravio, sami tu možemo. Ona se zavađa od milioni su. To je tako bilo. Sada mi guramo prst u oči Vatikanu, Italiji, Francuskoj, Njemačkoj, to ne ide. Pogotovo ne Americi. Moramo biti sa njima diplomati. Ja zastupam jednu tezu, a to je Hegelova teza o evoluciji ideje slobode. Da ne postoji anarhija da možda radi svako. Svugde postoji gore neko i ko je dole. Zna se da nad popom ima pop. Tako i na planeti. Ne može svaka država da radi šta hoće. Tu ima i ludaka i to. Mora da se po Hegelu uspostavi jedan odnos, da ne bude ratova, ali da se zna ove male države da na neki način uvažavaju one gore i da se lepo odnose međusobno. I smatram da i Srbija i drugi, da će doći vreme, jer i Kinezi, konfučijanska filozofija, to zagovara. Međutim, Amerika i Zapad su zagovarali mržnju. Ja znam, to je mržnja svugde bila. Vladan je mržnjom. Vladan je kriminalcima, mafijašima, ludacima. Proizvodnja ludaka u Eprovecu, kao kod nas ovde. Ja ću se sad izjasniti o tome. Oni su ovde i dan danas imaju Zapad. Tajnu tu službu, neformalnu, paraformacije, gde ima jedan deo opasnih ludaka. Oni su ludake bili postavili za vreme rata u Bosni. Ajde, oni su se klali. Srbi i Bošnjaci. Sad i u ovom ratu. Da li je to normalno da se kolju? To su ludaci. Prema tome, oni su ovde bili postavili kod nas Zapad koji je vladao mržnjom opasne kriminalce, ludake. Ja to razumem, a se ja ne kritikujem. To je njima odgovaralo tako. Međutim, došao je moment da Zapad uvidje da više ne može tako. Ja njih ne kritikujem. Iako sam ja bio žrtva tih ludaka i vi i većina, to je tako. U politici ja njih opravdavam. Međutim, došlo vreme da to ne ide više drugo. Mi imamo pravo se branimo, i vi, i ja, i svako. Na jedan način argumentovan. Znate šta, ja nikoga ne napadam, ja nikoga ne kritikujem. Smatram da svi imamo pravo na život. Lepo sa velikim državama međusobno se složimo i da na neki način preživimo. Svi mi moramo da... Ja ne kritikujem ni državu, oni su u pravu to što su radili, ali uviđam, ja mislim tako. Ako Amerika se ne pretvara. A pazite, tamo su veliki mudraci u Americi. Oni su eksperti za izmenu brand imidža, reputacije. Možda oni ovo sve prave da Ameriku koja je stekla loš imidž kauboja, da izmene u neku stradalnik. Pa da sve, da na neki način okrenu list. Ono founding father, da mnogi u Americi, postoji u Americi sukob. Između te ratoborne struje i ove miroljubive. Tamo postoji. I ovde postoji. Ja lično smatram da zvanična država, mada mnogi kritikuju, da ona je drugačija od ove kriminalne duboke Srbije, mada i u dubokoj Srbiji postoji sukob između reformatora i tih ludaka, kriminalaca. Rat u Ukrajini, energetska kriza, Kosovo, to meni se čini da je to počinje da odnosi prevagu ta ratoborna struja i u Americi i u svetu. I vidim ovde dižu glavu kriminalci. Ja ću reći šta se meni desilo. Šta se drugima dešava. Pre jedno 15 dana su mi pokvarili nov kompjuter. A to nekoliko novih kompjutera su mi uništili. Onda mi nestaju fajlovi. To radi ta duboka Srbija. Nestaju knjige koje sam radio po 10 godina nestane knjiga. Šaljem na razne časopise moje tekstove ne stižu, ne dobijaju. Onda na konkurse književne ne dobijaju. Čak sa mojim sinom ne dobija moje poruke. Oni i dan danas to rade. Čak su gori nego ranije. Sudovi i dalje. Ja se sudim od 1994. godine i vodim postupak. Stiglo je do Ustavnog suda, već je bilo više. Evo, više od 20 godina sve ide u krug. Onda vidite ubistva, provale, nestajanja. Evo sad su ustanovili u ovome
domu zdravlja Palilula da su bili, vi ste lekar, masovno netačne dijagnoze. Nije to samo u Palilule. To je svugde masovno. U našim psihijatrijskim ustanovama ima nekoliko desetina hiljada u Srbiji. Jedan odbor za ljudska prava je 2-3 godine radio anketu i ustanovio je značajan postotak, a to znači neko hiljada, pročitajte Helsinki odbor Jugoslavije, ljudi sa margine, imate na internetu. Nekoliko hiljada su bili smešteni nezakonito u ludnicu. To znači da je to zloupotreba psihijatrije. Ili u političke svrhe, ili im da otmu imovinu, ili da se svete supružniku. Ja znam da su supruge smeštale supruge, ili supruzi supruge u ludnicu, svađali se pa da se, tu ima svega i svačega. Sve je gore i gore iz dana u dan. Recimo, privatizacije idu i sad koriste ovo dok je da privatizuju, da kradu, da maltretiraju svoje ljude. Šta hoću da kažem? Da mi se čini da prevagu odnosi ta ratoborna struja, ali pruža otpor i ova druga, miroljubiva, i u Americi, i ovde, i u svetu. Ali kažem, ako Amerika juče rekla nikad nećemo da Tajvan Kini, sad ne znam, pre 20 dana, ne znam da ste vi to vidjeli, obećali zvaničnici američki Kini neki blagi, mekani status, skoro kao Hong Kong. Šta će da bude sada? Kina će biti ohrabrena. Eno, sad Nepal želi da osvoji. Onda u pojedinim državama postavlja svoje vlade. U Filipinima je bila postavila, pa sad oborili, ali će opet da bude. Znači, i u okviru duboki država postoji sukob. Samo neće one da naprave svetski rat. To bi bilo. E sad ovako. Ja sam marketing menadžer bio, ja gledam to praktično. Kako da se mi oslobodimo? Kako da nam svalje? Ja mislim da naš glavni problem su ovde ti psihopate. Kao što su se klali oni u Bosni ili ovaj Velja Nevolja, što je pravio Ćevapčiće. Znate li koliko takvih ima? Na svim nivoima. A oni su vladari. Mi njih ne možemo ukloniti. Ni vi ne. Znate, ne znamo ko su. Ne znamo. Evo, recimo, neki sumnjaju u mene da sam ja tajni agent, a pogrešno. Mogu sumnjaju u vas, ja. To nikome ne piše na čelu koje. Mi ne znamo ko su oni. Oni nemaju zvanično. Oni rade iz potaje. Niko ne zna ko su. E sad, mi njih ne možemo da uklonimo. Oni će i dalje vole da se izživljavaju, da maltretiraju, da zlostavljaju, da spljačkaju, da kradu. To im je zadovoljstvo. Ja sam prošli put spomenuo da su jednu mafijaštu koja je krala po autobusima i u supermarketima uhvatili i doveli u ludnicu. Ona je orgastički doživljavala kad krade. Doživi orgazam. Onda ima tih mučitelja koji su sadisti. Koji uživaju da muče ljude. Tu ne može se ispraviti. Vi ste lekar. Psihopata ne može da se ispravi. Ne. Ako je to psihopata, to je nepopravljivo. Tako da mi sprovodimo neku, ovo što mi radimo, prosvećivanje, to teško, možda nešto učini. To je neka psihoterapija, a u psihijatskim ustanovama psihoterapija za neke blaže bolesnike. A za ove teže ona ne vredi. E sad, kako je rješenje? Možemo se osloboditi od njih ako bi oni koji su ih doveli tu, a to su velike zapadne sile, uvidjeli da to više ne ide. Da ih uklone. To je rješenje. Da li oni hoće da ih uklone? Jer vidimo, krene nabolje, pa na jedno Kosovo da bude nezavisno, pa ovo, pa ono, sve neke grozne stvari nama, a kaže Srbija da uđe u EU, a onda EU kaže da uđe, da Kosovo bude nezavisno. Čekajte, oni su pametni ljudi u EU i drugi, oni znaju da time izazivaju narod protiv Evropske unije. Znači, oni neće da uđe Srbija u Evropsku uniju. Evo, recimo, Evropski sud za ljudska prava,
120, 130, koliko, neka vide na EUNET-u, koliko je rešio u svojoj žalbi na kršenje ljudskih prava. A ovde su milioni ugroženi ljudskih pravima. I oni ohrabrili sudove da krše. Znači, nas neće u Evropsku uniju. Pazite sada, bilo bi lepo da uđemo u Evropsku uniju. Znate zašto? Jer onda bi ovde počeo da važi zakon. Ko uđe u Evropsku uniju, koliko toliko važi zakon. Ali oni neće da uđemo u Evropsku uniju. Ne samo da neće, oni neće nas ni u NATO. Neće nas ni u NATO. Kako nas neće u NATO kada je još Titova JNA bila, da tako kažemo, pridruženi član NATO saveza i tim njihovim planovima i tako? Tajno. I sad smo... Tajno, iz potrebe. U partnerstvu za mir i sad smo, znači, idemo sa njima, radimo te vežbe i tako da. Jedno je iz potaje, a jedno je javno. Srbija je i sad povezana sa njima. Rusija i Kina pregovaraju potajno sa NATO. Tako da je to vrlo složeno i sad, još na kraju, vi se žurite, evo još jedno 10 minuta i da završim. O tim duševno oštećenim tajnim vladarima, da kažem i ovo. To su ljudi koji uživaju u vlasti. Zašto? Da steču privilegije, da kradu, da pljačkaju. To su nezrele osobe. To su fiksirani za prošle periode. Oni žive danas, ali zamišljaju da su vreme u Tita, u Miloševića. Nisu izvukli nikakvu poruku. Paranoični. Oni u svakom vide nekoga neprijatelja. Znate što kažu danas? Pije energiju na slamku. Ovi to se svađaju u porodicama. E, to su ti gutači mentalne energije. Oni vole da muče ljude. I vas oni muče, i mene, i vašu suprugu, i većinu. Oni uživaju da muče ljude. Pazite, nije to samo vlast, nego nepotrebno muče. Nepotrebno muče ljude jer uživaju u tome. Mi njih ne možemo izmeniti, mogu da ih uklone. Onda, oni nemaju empatije. Ne mogu da se shvate, da se stane na vašu stranu. On ide na to da muči i da tera da što veći broj ljudi u propasti. Imaju fiks ideje da su u pravu. Mi smo u pravu, ma kakvi mi doni, šta me briga. Znate šta su meni govorili ranije? A to i sad govorim. Stalin je rekao, smrt jednog čoveka je tragedija. Smrt miliona je statistika. Buharin je rekao, mi milione nevinih žena i deca uništavamo, jer tako treba. Oni smatraju da tako treba. I vi tu ne možete da ubedite, ne možete ništa da uradite. Peru mozak naciji. Bombarduju porukama. Ubistva, pljačke, ovo ono, svaki dan novo i novo, tako da su narod samleli. I oni sad rade sa narodom šta hoće. Oni su izgnali ove mlade, sposobne ljude i mogu da rade šta god hoće. Nacija je umorna, obolela, tako da nama šta ostaje? Nama ostaje da budemo diplomate. Ja nisam ovo što neko kritikovao ni Ameriku, ni Vatikan. Ne, ja iznosim neka moja mišljenja. Ja se zalažem za mirenje, za pomirenje. Da mi na neki način uspostavimo dobar odnos. Ja smatram, pazite, mnogi kritikuju zvaničnu vlast. Verovatno ima tu i oni koji nisu na svom mestu. Ali ne treba opstavati, niti preterivati. Ja se bavim politikom već pola veka. Nešto volim. Mene nikad ne uvukli su me. Ja znam šta mi se dešavalo u Belgiji i ovde. Kad sam na neki način... Znate šta je rekao sad? Intelektualac je vlast, iako on nije dobio zvanični mandat. Znači ja sam i vi, mi smo vlast. Mogu nešto pravo da kažemo. Ali vidite, oni mogu da učene. Možda da su učeni, morate to da uradite. Ako ste na vlasti. Ako ne uradite, možda vas ubije, možda vas razboli, vaše bližnje. Sve možda, možda vas muči, da vam pravi bolove.
kao to što prave Amerikancima, Kinezi i Rusi, navodno, sa tim zrakovima. Možda izaziva raznim metodima takvim užasne bolosti. Ja znam mene šta su. Ja nisam paranoičan. Ja znam kako su mene ucenjivali. Imaš da radiš to i to. Ako ne, kad počnu neviđene torture. Nemojte misliti da sam ja paranoičan. To je tako. Tako i Vučića i te gore. Šta vi mislite da oni vole da takve ustupke prave Zapad? Moraju. Sad neko možda postavi pitanje. Zašto ne daju ovaj, ne podnesu ostavku? Čekajte, da li može da podnesu? Možda mora naredi, ne smiješ da podnesu. Šta sam ja vidio i šta ja znam? Nije to tako. Ja jednu stvar samo mogu da vam kažem. Ne dao mi Bog da budem ministar ili Vučić ili njima je gore nego vama i meni. Sad neko možda kaže opet da ostavku. Nije to tako jednostavno. Onda kažemo obogatio se. Tako su govorili i za ove prethodne sve. Svi su prethodni, govorili su, svi su propali. Ili su ubijeni, ili kao Milošević u Hagu, Đinđić ovako. Evo ja vidim Tadića, koga ja znam, njegovog oca. Šeta se, osedeo, utučen. Ko Štunesa se povukao u selo. Ja ne znam ni jednoga da je dobro prošao, sem Toma Nikolić. Pitanje je i to koliko je on. Ja znam kad je 2004. godine Boris Tadić izabran za predsjednika, ja sam sreo u trolibusu njegovog oca ispred hotela Moskve. Kaže, e pa sad Boris može nešto da napravi. On usto. Ne, kaže, ja sam mu rekao da ne prihvati. Kaže, bit ćemo samo još gore. Bio u pravu. Bio u pravu. Ali taj isti Ljubomir Tadić, profesor je 70. neke godine, rekao da je on sposobniji od Tita. Znači, svi ljudi umeju da prave greške. Ja bi jedno da ne bi još rastezao na kraju rekao da su nam glavni problem ti kriminali. To su nezamislivi sotoni. Ništa ovo ne vredi njima da ovo što ja govorim. Da im neko kaže. Neka što je neki lupeta. To njima ne, oni teraju svoje, pa se vi ne možete, to psihijatri znaju. Ovo bi bila neka psihoterapija preko YouTube i to, ali to ne može izmeni. U bolnicama psihoterapiju primenjuju za blaže, koji su blago bolili. A ona ne pomaže kod ovi koji je boljka odmah. Tu ne pomaže. E to je to, ja ću vam reći i ovo. Taj profesor Boško Tomić, koga sam ja spomenuo, koga su NKVD-ovci 45. progonili, njegova čerka Nataša, ona je studirala arhitekturu. 50. neke godine, 5. 6. ja ne znam tačno koje, je na skupu studenta arhitekture ustala i kazala, moj otac je osnivao Jugoslaviju, što je tačno, kaže, a mene progone sada. Nabio je u ludnicu. Stave je u kafe sa opasnom ludom ženom, koja je svu grebala i povredila. U stvari, nju su mučili i zlostavljali ovi ti tajni agenti koji dan danas muče. Onda su bili opasni duševni ljudi. I danas su isti. Evo, Velja Nevolja. Znate li koliko takvih ima? Znači, šta je opasno u Srbiji? Oni. A mi im ne možemo ništa učiniti. Samo se uklanja. Njima ne vredi logika. Možete pisati milion godina. Ma, meni je dobro, ja imam pare, jurim devojke ili jurim mladiće. Imam gajbu, imam kola, imam stan, pravim biznis, tajkun. Ne može im ništa, treba da isklone oni koji su doveli, a mi ovdje se složimo međusobno i da gledamo da preživimo. Jer ovi ovdje koji nastupaju na YouTube, nemojte misliti da oni to što govore o Americi, o Kini, oni u stvari njih nešto muči, ali oni ne znaju šta ih muči. Oni treba da govore kao ja o njihovim ličnim problemima. Jer ja ovo što nastupam, čovjek je egoistično biće. Ti porivi su uvek egoistični. Oni govore o te opšte teme, a zato jer su oni lično ugroženi. Zato treba svi da se udružimo, da stanemo i da molimo velike sile da te uklone. Jer oni nas ubijaju. Onda da imamo lepe odnose sa zvaničnom vlasti i sa ovom strujom reformatorskom u dubokoj Srbiji, da stvorimo dobre odnose, a sa njima ne izazivati te oštećene.
Oni su još žešći, jer i njih progonili su. Njima je gore nego i vama i meni. Jer njih njihov gospodar muči. Složeno je to. Znači, vi držite da samo pasivan otpor i ignorisanje i stvari će nestati, a niste za varijantu, recimo, udruživanja i da se prosto, kako ste rekli, ti ludaci pobiju, što je meni rekao najlogičnije. Pazite, vrlo je bitno udruživanje i vrlo je bitna spoljna politika. Sve zavisi od spoljne politike. Da imamo dobru spoljnu politiku, da ono, ako se mi udružimo, da ih poubijamo. Koga? Čekajte, za mene misle mnogi da sam agent. Možda i za vas mi. Ja sam čuo i za vas i za druge. Sada, kaže, oni svi rade za tajnu policiju. Koga da ubijete? Šta vi mislite da mi znamo ko su? Nije to BIA. Nije to SDB. Nije to MUP. To su ljudi koje mi ne znamo ko su. Svugdje ih ima. U većim zgradama. Svugdje ih ima. U firmama. Medijima. Svugdje. I šta sad? Koga da ubijete? Drugo, pazite. Nije rješenje ubijati. Ja mislim da nasilje nikad nije donelo dobre stvari. Ja mislim da je ovdje najvažnije razum, smirenost i spoljna politika. Jer tu je Kina. Tu je Kina. Ja znam da ona, Kina i Amerika imaju korporacije i to. Sve to znam. Ali Kina hoće da ide da jača. I hoće da ugrozi Ameriku i sve. Ali neće da pravi rat. Znači mi moramo i sa Kinom levi. Budemo Kini, to je veliki narod, mudar narod. Znate, vi imaju 1,5 milijardu. Kinezi su izbili u vrh, znate zahvaljujući čemu? Oni imaju vrsne psihologe, koji izabiraju najinteligentnije. U jednoj populaciji od 1000, u sredini imate prosječne. Sa leve strane imate ispod prosječne debile, a desno imate inteligentne Einsteine. Oni imaju, recimo, 1,5 milijardu imaju desetine miliona Einsteina. I oni te Einsteine izaberu za te tajne vladare. Recimo, ovi ovdje kineski trgovci. To su sve super inteligentni ljudi. Ne baš svi, ali mnogo. Znači, Kina ide na tu selekciju mudrih ljudi. Ja znam, sa Kinom moramo imamo jake dobre odnose i da sa njima uspostavimo da nam bude i sa Amerikom. Dobro, to je sve u redu i vi ste u pravu i treba biti sa komšijama i tako. To. Ali mi imamo sad situaciju da recimo Kinezi potpuno opušteno otkidaju delove naše teritorije, da ruše tamo planinu, da ulaze ljudima u njive, otimaju, zagađuju reke i prazne. Kako to da se ignoriše i mirnim putem da se, kako da kažem, da se prekine, kada oni kao, prosto kao svaka sila, oni imaju taj tendenciju, sami ste rekli, da se šire i da uništavaju male ljude. Ja ne vidim način, osim fizičkog suprotstavljanja, jednostavno uhvatiti, nalupati te koji to rade ili pobiti ili ne, spakovati ih u sanduke i vratiti u Kinu, šta god. Da vam kažem jedna stvar. Pitanje je te informacije o Kinezima koliko su tačne. Jer pre Kineza su tamo postojali drugi i širom Srbije, koji su činili daleko veće prekršaje zakona, niko to nije spominjao. A sad su svi digli galamu kad su u pitanju Kinezi. Recimo ono što su krali iz dvorišta ove Čeličane. Ranije su krali mnogo više. Niko nije ni reč spominjao. Krali su, sad kad svi digli galamu, a Kinezi ne daju. Pitanje je koliko je to tačno. To je pitanje. To je jedno. Drugo, to što rade Kinezi je nula prema onome što rade tajkuni u Srbiji. Ja sam radio u Rekordu. Prolazim tuda svaki dan. To je sve polomljeno, poništeno. Većina Rakovita je zatvorena. To je nula prema tome što oni govore. Nula. Tu ima politike. Čekajte malo. Tu ima politike. Ajde malo da ozbiljimo priču. Sad, to što vi želite da ispadnete... Da... Ne želim da ispadnem. Ne, ali želite da jednostavno minimalizujete činjenice. Pa činjenice je da znači neko vam je, kako sad ne znamo, pa došli su tamo, onu staricu isekli na pola planinu. Nemojte, molim, kako možemo poredimo jednu fabriku ovdje
koje možemo da napravimo očas posla 10 komada sa jednom planinom, ko će se zidati novu planinu? Mislim, ja neću da spominjem ime jednog rudnika u zapadnoj Srbiji. Prošli su nekoliko kilometara skroz ispod Drine u Bosnu. Ostavimo to. To je politika. To je politika s time. Znači, politika je da mi pustimo ovde, ne znamo ni sami koliko hiljada Kineza, da oni rovare po Srbiji i da im niko ne može ništa. Ček. Kineze rovare. A što su ovi srušili celu Srbiju, naši tajkuni, o tome ni reč. Što i to ne govori. Ajde, ja ne znam to za Kinu. Pitanje je koliko je tačno. Čekajte, niko ne spori da je Srbija ekonomski uništena, što vi kažete da je tajkunizacija ovde u toku i tako dalje. Ali ovde govorimo, sad ste spomenuli Kineze. Meni je potpuno... Što ne reaguje naša država? Da to proveri i da to... Onda su spominjali ovo tamo u Kozrenjanina Kinezi da eksploatišu severno Vijetnamce. Čekajte, znate kakve eksploatacije ima ovde Srba nad Srbima. I niko to ne spominje. Onda, zapadna Srbija i cela Srbija, ono u Brdima gore, nema. Srbija će da bude za 10-20 godina 4-5 miliona. O tome niko ne govori. Dobro, pa? Pa što znaš, a ovo govori Kina obara Brda. Ne, molim vas, to su... Čekajte, ali vi to u dobrom duhu... Demagogije, jednostavno, sad ste pomešali babe i žabe. Ja ne kažem da su to sve, da to nisu problemi, to su ogromni problemi, mi često o tome na kanalu govorimo. A što o njima ne govore? A govore o Kinezima, a što ne govore o tim daleko većim problemima ovde nego o tome? To jeste problem... Znači, mi pored svih naših problema koje ste vi naveli, koji su nesporni, treba da uvezemo 100.000 Kineza koji će ovde raditi šta god hoće bez ikakvih sankcija. Ja nisam rekao... Objasnite mi zašto mi sve naše podatke, kako se zove, šaljemo u Kinu. Znači, ove kamere što snimaju, što to ide na obradu u Kinu? Kako smo to odjedno mi postali zavisnici od Kine sa kojim nikakve apsolutno veze nemamo? Dodirne tačke nemamo. Sad ću vam reći. Kako nam je postao brat Si odjednom neko koji je eksponent američke politike koji nikad nigde nije zalegao, ajde da kažemo, Rusija je ne zastavila veto i tako dalje. Kad je Kina stavila veto na nešto što nam nije bilo interesno? To ne treba. Kada je Kina bilo kada stala na našu stranu? Kada je Kina bilo šta bilo kome dobro uradila? Osim samoj sebi. To meni ne treba, to treba da kažete Vučić. Ne, ja vas pitam, jeste vi sad za izrazite tesu, znači nisu Kinezi zlo, zlo je kako se zove, ne znam. Ja rekao da nisu. Velja nebolje, koji kakvi izmišljeni likove, dajte nemojte da se sve. Ja ne želim da se neosnovano, jer ako Kina to možda radi, to je neko dozvoljava, odavde, a ne ja. Ako vi srušite Kinu, srušili ste i ovoga, Kineze, ovde srušili ste onoga koji je doveo. On je i Američ, to je to, ko to zna ko je, ja ću vam reći jednu stvar. Ja sam vidio u Belgiji i na zapadu. To što vi govorite da odlaze podatke u Kini. Amerika posjetuje pre Kine sve te podatke. I daleko više. I druge zapadne službe. Daleko više nego Kina. E, to je to. A drugo, mi sa Rusijom i Kinom moramo da budemo, jer oni su u Savetu bezbednosti. Oni mogu da stave veto na Kosovo i na razne druge stvari. Moramo sa njima lepo. Kad su stavili Kinezi veto? Pazite jednu stvar. Kad su u istoriji uopšte Kinezi iskoristili veto u Savetu bezbednosti? To oni mogu, pa čekajte, mi znači treba da dajemo svu vodu, sav vazduh, svo zlato njima, što oni mogu možda nekad negde da urade. Ma dajte, nemojte da me shvatite, ja navijam za Kineze. Ja želim da budem objektivan. Taj problem koji je tamo u istočnoj Srbiji, da su to činili naši tajkuni, ne bi bilo ni reč. Pa naši tajkuni nemaju tehnologiju da urade, to je pojent. Imaju one druge stvari, su činili mnogo veće štete nego to. Pa to što su oni radili, to što je tajkuni, slažem se s vama, ali to je sve ispravljivo. Pa to je ispravljivo, dajte, pa jedna revolucija to reši za 15 minuta, im se to oduzme i završi na priču. Kinezi, ako to rade, znači da to treba da postavite pitanje vladi, a ne meni. Znači da oni imaju dozvolu za to da... I tvrdite da mi treba da budemo dobri sa Kinezima, jer su oni prema nama dobri i možda će jednog dana staviti veto. Pa ček se ovako. Ja tvrdim da treba proveriti to što je rečeno za Kineza. Drugo, da oni toliki broj Kineza dođe, znate vi koliko je došlo migranata ovde? Ajde, dolaze migranti desetine hiljada. Znate vi koliko je Turaka došlo u posljednjih 500 godina ovde? Koliko je došlo Šiptara? Dajte sad, nemojte da nabravamo koje se došlo ovde. Ovako. Znači, ako treba dođe navodno neko hiljade Kineza galama, a ovde stotine hiljada migranata prolaze, mnogi ostaju tu. Ja znam, i u komšiluku i u Beogradu, mnogi migranti su masovno ostali ovde. Oženili se, otvorili firme, iznajmljuju stanove, imaju novac, znala...
zid prema Mađarskoj, zid prema Hrvatskoj, ne mogu da odu, neki se provuku, ostaju ovdje. I o njima niko ne reč. A šta je sad to? Nije reč o njima. A o Kine, ne navijem ja za Kineze. Ja želim da budem objektivan. To se Kinezima je politika. Ali, tu politiku ne kreiram ja. Jo, kreira Vučić. I onda, ovdje postoje snage koje su protiv Kineza. Ali zašto, zašto te snage ne kritikuju Kineze u Belgiji, u Francuskoj, u Nemačkoj, u Americi, nego kritikuju ovdje. Da nas zavade i sa Kinezima, i sa Rusima, i sa svima. Da mogu da ovdje jačaju kriminalce. Zašto to ne spomenju, znate li koliko ima Kineza? Svaki Kinez koji je na zapadu radi za Kinu. Tamo ih ima neuporedivo više. Zašto to ne spominju? Znači, nas žele da zavade sa Kinom. Žele da nas zavade sa Rusijom. Evo, traže sankcije. I zašto? Da mi Srbi budemo pozavađani, a da ovdje jačaju kriminalce i da oni vama mogu da kontrolišu gdje ćete da stanujete i gdje ćete da se zaposlite. Da li će deca da vam uspeju? Da li ćete dobiti pacijenta? Oni mogu da vam odrede pacijente. Mogu da vam odrede broj gledanja. Sve, recimo, ove što mi govorimo na YouTube, one se nalaze van zemlje. U Hrvatskoj, u Americi, bilo gdje. I oni mogu da vam odrede ne koliko je stvarno gledanja, nego koliko oni žele. Mogu da vam odrede broj komentara. Mogu da vam odrede kritike. Sve mogu da uradi. Znači, problem su ti kriminalci. Jer oni žele da nas zavade sa Amerikom, sa Kinom, sa Rusijom, pa i sa Amerikom, a vidite, tu postoje složene igre. I mi moramo biti mudri da se ne svađamo i da sa svima budemo dobri. A oni žele da nas zavade sa Kinom. A zašto oni ne govore u zapadnoj Evropi više stotina hiljada ima Kineza? Što ne govore o njima? A ovdje nam hoće da nas zavade i sa Kinom. Sa Rusijom. Čekajte, ovdje se vodi igra jedna. I zapadnog sveta žele da nas zavade sa EU. EU želi da nas zavade sa EU. Amerika želi da nas zavade sa Amerikom. To su složene igre. Zašto? Zato što oni žele da Balkan ostane jedno ostrvo nasilja i pljačke. Ta ratobodna struja. Ima druga jedna struja koja želi reforme. Ja hoću kažem da je to vrlo složena igra jedna. Vrlo složena igra i da tu moramo biti vrlo oprezni. E, to je to.